Šimune, jel se ono naš suko čuje vani? Pa da nije neko došao, da je vidi pa vani. Šta ja znam? Da te vidi ko da paštela je vani. Pa možeš i ti podigni svoju gucu pa je vidi, brate. Koji tete? Pa ja cijeli dan radim doma, ti ljetariš tu i... Ma dobro, ode tete, nije teti problem. Ajde vidi tamo. Pa, evo, jesu, ljudi su pred vratima, a Pa koga pusti, su? ajde, pusti. Evo ljudi, dolazi. Evo nas. Evo vidi. Marija, svito moji. Uvijek hvala. Je, ladno majko, Milašo puše. Otkud vas čeljade moja po ovakvoj hladnoći? Šta vas je nakralo k nama? Šimune, jel ti znaš kad su došli? Šta ja znam, to si čega ne kuniju. Ma nećemo mi brte odmah sidati. Sišćate vi, polako. Ni ne nudi. Hoćemo, slišimo. A slišimo da kad mi imamo kažemo, šta smo mi došli, ako vi nas ne potrate, mi ćemo da se skoro tako. More, pa valjda ćete nam onda reći šta vas to natralo k nama. Ma bez veli da ću vam reći zašto smo došli. Mi smo čuli da vi imate katu za udaju, pa smo mi brte došli isprositi vašu katu za našega Miška. U ovo vrijeme, pa vidi koliko imam komšija, kumovi mi došli na silo, pa još i vi došli. Pa nisam se ni pripremio, brate mili. Pa tako nam je naš Miško rekao da je prosigla. O, molenje, njezino i kati. Pa kate, ona se obećala nju, pa žena znaš ti, gdje se ovu tu katu da vidim? Šta je to ona obećala, ne znam, ti nemamo pojma. Sad ćemo mi vidjeti šta Kate kaže, šta je to ona obećala, gdje je otišla Kate? Kate! Hoćeš se spremiti? Kate, Bona, gdje si? Oj, Bona mama, šta si me zvala, šta mi trebaš? Kate, molenje ti čačino, pa jesi ti obećala nekako njihovo možda da suda za njih? Jesam tata, obećala sam se, jesam mama. Ja Miška volim, njihovo, i ja sam se obećala. Ja ću se za Miška udati. Pa kako ćeš se udati? Pa ti imaš i stariju sestru koja čuva goveda i ovo se vani, a ti se poletjela udavati. Pa molenje ti čačino, jel ti voliš tog momka? Šta je to? Volim tata, volim. Bojala sam se prije kazat da ćete me vikat, da ćete se ljutit. A sad, baš me briga, ljutite se. Ja Miška volim i ja sam se Mišku obećala. O, Bože. Pa žena, šta ti kažeš? Pa slažeš se ti da se Kate uda za to djelo? A Šimune, šta da ti kažem, jel se slaže? Pa ko da mene neko pita nešto o tome, a ne znam ni tog momka, pa da vi nama recite kakav je vaš Miško momak, jer mi njega moramo vidjeti. Gdje je on? Naš Miško brta je dobar momak, čestit momak, sluša i radi, a svašta more izist. No ti radi, evo, ja to možem pojesti izlično. Ti on radi, on Ma igra... radi dole na brani. U preduzeću on radi. Pa na brani radi dole gdje je jezero potopljeno. No kako će radi žena i djeca ako ne radi, Bože može. Pa rekla sam da radi. Pa ne da veli da ga vidim ja i taj može nešto radi. Došao je Miško s nama. Pa zovi ga da ga vidim. Evo, znaš, imam jedan problem. Miško! Ma ti ovo? A ja kad god dođemo... On u klanici gleda šta ja imam. Počeo vidjeti da imaš uštali od mala... Jel on dosta curu prostilu goveda gleda? Počeo je vidjeti da će nam slijediti, ne problem. To je njeg zove. To je njegov. Gdje da ga vidim? Sad ćemo žive, sad samo... Aj, zovi ga. Miško, bolam, pa di si? Miško! A došao je sam, Miško! Čača! Evo ovoga Miška! Evo ovoga Miška! Vidimo uka! Vidimo uka! Vidimo uka! Četiri je puta išao prema njih. 5 puta išao. Nisu ga
briga. I sad ne moraš se čekat, prije Goske će se oženiti. Ne mora čekat, ne mora. O, moj Matej! Šta je? A mogu ja nešto kazati? Pa ne znam, daj reći, šta imaš reći? Vidiš Imam što je svašta. to? Aj reći što. A ti si rekao da ja ne znam ništa i da ne vidim. A sad reci ko ne vidi i ko ne zna. Ja ili tvoja Kata? Pogledaj šta je našla. Pa šta će od njega ovako? Kako će sa njim samo spavati? A spavat će! Taj nećemo cijelu noć ništa. Hoće! A ne znam, nija brte, kuje se poletila, sestra je čuva goveda tamo u planini, ona poletila su dala. Ali nisi Marija, šta se ovdje događa, čača? Ko se udari? Ne znam. Luce, otkud tebe, ti su ovce. Eno ti u toru. Čula sam da se neko udaje, pa sam mislila da sam ja. Pa eto došli prosi po Katu. Pa kako će proskatu, čače, ti toliko blejca, ti znaš da u Urani se ne mere moja sestra udat prije starije. Pa promijenili su sobe. Pa ti si se, brate, promijenio pogodan, evo tebi tvoj tavan, evo tebi tvoja torba, pa ti čuvaj svoje ovce, eno su ti u toru sebi, a ja... Pa će čuvati. Pa čuvaj i ti, a ja neću čekat da budem stara cura po tete, molim te, nemoj se ljuditi. Ja odem u Nemačku, čača, odem u Mir, po marke. Joj, Bože, me prosi, sad su euri, nisu marke. Ja ode, čača, ti čuvaj svoje ovce, evo ti. Ovako, da možda moja a eto, Serade moja, kaj već tako. Šta ja tu mogu? Ajmo mi sisti nešto popiti, šta sad? A prijatelji moji, ajte, mi jesmo sirotinja i naša Kata je sirotinjska cura, ali je lipa i poštena i jako dobra cura. Tako da, ima mušterija, čudo mušterija i mogla se udati svaki dan da je htjela. Odo Kati! Ne mora čekat, ne mora! Bože sačuvaj, ne more čekat, taj nasilan. Nije nasilan! Sam nije nasilan. Ko je nasilan? A eto tvoj Miško čovječe s čorom. Moj Miško nasilan. Pa vala imaš oči. A daj, moj Miško Miško nasilan. dobar! Pa kakva se vi čelja? A koji sva druga? Pa sad da stojimo ovamo, da oče rekao reći, ajde sidi, kamo da popijemo ili nešto poždente. Pa evo daću ja tebi dobrim čovječe stolac. Pa ti sidi, evo, sidi i dobit ćeš nešto i popit. Pa bit će nešto dobro. Ajmo si mudra ko Toma. Ovo ti meni da sidem na to. Pa mi na tako nas idemo, nema Pa to ne može samo, evo samo ne može star kega se, ne? I odeš. Pa nismo mi znali da ćemo mi dobiti gospodu prijatelja, mi na tako nas idemo. Da ja panem pa da mi se smiješ, jel te? Ja ti se neću smijati, a ti To je probaj to, i pazi na sebe. Da! Tako baba muže stoji. Dobar! Mogao si koju kilu iskin pa se ne boju. Pa dobro, došli ste u prožnju, a jeste šta donesli? Je samo tako došli? Znamo mi običaj, ne boj se ti, znamo mi običaj, nemoj ti. Nisam ja rekao da ne znate. Donijeli smo, evo, ljušćivaka, varenjaka, gle koliki su. Koji dan je? Evo i rakije, rakije. O, donesli prijatelji, donesli i oni, ali ti si bila rekla da nema nani. Ali evo, puna sinija. Ali nemojte ljudi, pojiste sve, bit će duga je godina. Pa opet ćemo ostati gladni. Ali ovaj debeli koliki, on će toga... Neću ti ja ni govat, evo, nemoj glas samo moj to. Ona, tete, nemoj se ti brini za ranu. Vidiš rane i bit će rane, još kad Katu udamo, bit će nas manje za sinijom i bit će rane koliko god hoćeš. Ja, udamo Katu, a ti, tvoja Kate, pa kakvog je našla, evo. Dobar ja! Ali će sa njim imati dice. Imat će! Pa će onda ti, kada bude ona imala drčajnu, ti ćeš unutra turi i ode.
ispod šljiva odnese svojoj Kati. A mi opet šta imamo, ništa. A neću ja njoj nositi tete, a vidiš oni imaju rane, da su oni bogati. A vidiš da je prije donila kukuruza, vranjaka, lipi, gledaj što su neki. Pa aj probaj, jedan pojedi, jedan. Oj, jebe ti više. Teti daješ kukuruze. Pa dobro znaš da tete nema ni zube. Sad vidim da me ne voliš, baš. I teti daješ kukuruz da ždere, gdje tete krme. A vidiš da se plameki su lipi, tete. Neće, tete, ovo ti počasti svoju priju, lipo, počastite se vas dvi, a tete, evo vidi ima jakija. Ajde, ja ću malo. Bili vi meni svi kukuruz.